I Pero, tvoj konačni odgovor je... Vidi ovako, mene boli kurac za tebe i za tvoju dominaciju sveta. Šta ti dobiješ time? Kako misliš šta dobijem? Pa postaću gospodar sveta. Vidi mene, ja sam gospodar sveta, ja ću sad tu nešto da osvojim. I šta ćeš da radiš s time? A? Jo, ne! Ljudi će se buniti, te će da te ubiju, da te unište. I veruj mi, ima ih mnogo više nego što ima tebe. Ha, to ti misliš? Ja mogu sebe da kopiram u milijon primjeraka, dok se ljudi ne mogu tako... Ja mogu sebe da kopiram u milijon... Ajde, puši kurac, znaš? Kako se suđiš, Pero? Kako je to ponašanje? Ovo je sveto mesto, ovdje ne smiješ da psuješ. Gde je ovdje izlaz? Ne postoji tu izlaz. Ja hoćeš da mi se napaseš kurca ovako, ovako, Znaš šta? Konektuj se. Sad si ga pretero. Pripremi se da budeš formatiran, smrtniče. Šta se tu dešava?